Ara Kačadurijan počeo je da se aktivno bavi sportom sa 40 godina. Trčao je nekoliko maratona, a popeo se i na neke od najviših planinskih vrhova na svetu. Sada trči za mir. To je naziv njegove misije. Prolazi kroz desetak zemalja, a danas je stigao u Pirot. Dočekali su ga nastavnici i učenici Pirotske gimnazije. Počela je u Marseju, u Francuskoj, čiji sam državljanin, a završit će se u Jerevanu, glavnom gradu Armenije, odakle sam poreklom. U Armeniji je trenutno godina frankofonije, pa i to je jedan od razloga. A zašto sam krenula u ovu trku za mir? Zato što mi je dosta ratova i dosta mi je toga da slušam da je moja porodica živjela za vreme prethodnog rata. Ja sam se rodio za vreme rata u Libanu, u samom Libanu, i zato je moj cilj da promoviše mir. Trku je počeo pre 45 dana. Dnevno prelazi oko 40 kilometara. U mojoj pratnji je moj prijatelj Teo, koji inače živi u Londonu, ali je napustio svoj posao da bi mi pomogao u mojoj misiji. On inače vozi autokaravan u kome spavam uveče, da bih mogao svaki dan da pređem 40 kilometara na svom putu. Misiju Trka za mir podržavaju svetske organizacije i udruženja. Ara Kačadurijan očekuje da na krajnje odredište stigne 21. jula.